Ni kiša proteklog vikenda nije sprečila Ubljane da i ove godine pokažu svoje umeće u pripremanju lovačkog gulaša. Deveta gulašijada održana je u centru Uba, ali je za razliku od prethodnih godina okupila manje učesnika. 14 takmičara podložilo je kotliće i pokazalo kako se sprema gulaš. U znaku dobrog kvaliteta što se tiče kuvanih gulaša, a u znaku smanjenog interesovanja što nije, ne znam kako bih rekao, u redu. Trebalo bi da ima mnogo više učesnika i bilo je do 40. Šta se desilo, ja ne mogu da ocenim, ali gulaši koji su kuvani su dobri gulaši. Ove godine što vidim, slabije je bila odziv, samo su lovci bili pozvani, za razliku od prošle godine kada je bilo dosta šire. Što se tiče gulaša, nadamo se dobrim rezultatima. Prema oceni žirija, najukusniji gulaš spremio je Rade Pantić, koji kaže da mu ovo nije prvi put da sa ove manifestacije ponese nagradu kući. Do sada je 5 puta proglašavan za najboljeg majstora u pripremanju gulaša, a u šali kaže da ima i poseban recept. Ne pijem ništa dok spremam. Ne, tek kad spremam i jedem, onda počnem da pijem. To je ništa drugo. Onaj pravi izgleda ovako. Sve što i drugi, samo u različito vreme i različite količine. Povrće izdicam sve zajedno i začinim. E onda stavljam meso i krećem iz početka. Drugo mesto pripalo je ekipi iz Sovljaka, a treće ekipi Kotlić Bosilčić. Žiri kaže da su samo nijanse bile presudne kada se davala konačna reč o pobedniku. Sve su to solidno kuvani gulaši, neko je malo više stavio nekog začina, neko malo drugog, ali u suštini sve su to dobri gulaši. Oni najuporniji kojima nije smetala ni kiša kažu da je manifestacija ovog tipa potrebna Ubu i da bi trebalo više raditi na njenoj popularizaciji. I smatram gulašijadu da je to jedan dan u kome mi Ubljani treba da učestvujemo. Pa ponukani nekim iskustvima sa zapada gde se ljudi stide nekih stvari ili se libe neke stvari, ja hoću da to prevazićem i da učestvujem u tom danu koji mislim da je neki dan za Ubljane, znači jedan od nekih dana koji ima i neki značaj. Da je sve što je pripremljeno bilo ukusno dokazali su i prazni kotlići i posetioci kojima nije smetala hladnoća kako bi uživali u ovom lovačkom specijalitetu.